Dragi zvezdaši, dobrodošli u još jednu emisiju Red Star Shopa. Kao što vidite, ambijent je nešto drugačiji nego što ste vi navikli. Ne nalazimo se u našem šopu, ali smo zato jedan delić novogodišnji iz šopa preneli u naš studio. Kao što možete da vidite, ovde je i novogodišnja jelka koja na sebi ima ukrase, ali ono što je nedostaje su ukrasi sa motivima Crvene zvezde. Ja sam odabrala neke ukrase i sada želim da vam ih pokažem. Pa da počnemo. Ja bih počela od ovih novogodišnjih ukrasa. U pitanju su crvene kugle na kojima se nalazi naravno naš grb, a sa gornje i donje strane se nalaze novogodišnje pahuljice. Ja ću sad to da otvorim, da vam pokažem kako to izgleda. Bože, prelepe su. To su novogodišnje kuglice, ove manje. Sad ja ne mogu da izdržim da vam pokažem sve, nego ću krenuti sa ukrašavanjem upravo sa ovim kuglicama. Mislim da je ovo prelep detalj na svakoj jelci. Ja ne znam da li postoji neki zvezdaš koji ne bi voleo da se upravo na njegovoj jelci nađu ovakve kuglice. Pogledajte koliko samo posle ove 3 koje sam dodala jelka odmah izgleda i lepše i nekako ima tu toplinu. Da li zbog crvene boje, da li zbog crvene zvezde, nešto od toga jeste. Ove ukrase smo iskoristili, a isti takve postoji samo u ovoj veće verziji. Sad ću da vam pokažem i njih. Prelepe kugle, istog su dizajna kao što su i ove manje, samo što je razlika u dimenziji i evo ih. Prelepo, prelepo. Mislim da su ove još efektnije u odnosu na ove manje, tako da i gde god da ih stavite mislim da su onako baš upečatljive. Sad ćemo da ulepšamo ovu jelku. Oho. Gde bih ovaj mogla? Evo može ovde, ali gde god da ih stavite mislim da i tekako privlače pažnju. Evo jedan ćemo i ovde dole. Prelepo. Sada imamo i ove ukrase. Mene lično asociraju da su najviše za mališane jer su plišani, imaju kao crtane junake Deda Mraz, Sneško, imamo medu i imamo ovog irvasa. Tako da sada ćemo i njih da stavimo na jelčicu. Mene asociraju na decu baš zato što su plišani, imaju na sebi ovaj kao džakčić na kom se naravno nalazi grb Crvene zvezde. Prelepi su. Sad ćemo da vidimo gde bismo... Evo medonja može ovde, a irvasa ćemo da stavimo evo ovde. I on da se vidi. Sad, osim kuglica, osim plišenih ukrasa, imamo i plastične ukrase. Oni izgledaju ovako i imamo ih u 2 oblika, a to su naravno zvezda. I imamo jedan krug i unutra se nalazi naravno grb naše Crvene zvezde. Oni su veoma zanimljivi baš zato što su plastični. Sličica se nalazi na sredini, tako da baš izgledaju iz kog god ugla gledate kao nekako da će ovaj grb da iskoči. Ja ne znam kako bi to bolje objasnila. Zaista su efektni i njih ćemo da stavimo evo ovde pri vrhu. Samo da vidimo. Ja se nadam da se ovo vidi. Ali pogledajte koliko je odmah jelka dobila neku drugu dimenziju i koliko ovo lepše izgleda. Lepi su i ovi ukrasi, ne mogu da kažem, ali ipak je ovo je nešto što stvarno ostavlja bez daha. Sad ćemo i još ova 2 da stavimo. Bože, ne mogu da se nagledam koliko je lepa. Ovo je prelepo. Sad znam, kod sebe još uvek nisam okitila, ali sad znam kako će i moja jelka da izgleda. Opa. To je to. I imamo još jedne prelepe, a to su prelepi drveni ukrasi. Ja sam uzela sva 3 modela koja su dostupna. Prvi je ovaj naravno sa našim grbom. On je iskreno i moj favorit. Tako da, znači tu nam je grb i ima ovu pantičicu pletenu, tako da to je prvi. Drugi je isto prelepi, CZV. I treći je, naravno, piše zvezda sa jednom pahuljom. Prvi ukras, dakle, zvezda sa pahuljom. Evo nju ćemo da stavimo ovde. Mislim da je ovo prelep ukras i ne samo za jelku. Ja bih lično ovo stavila i na automobil. Tako da baš je lep ukras. Evo ga
moj favorit. Njega ćemo da stavimo evo ovde. Samo da vidim da li sam ja to dobro, jesam. I evo ga, nažalost, posljednji ukras za danas. A to je ova kugla. I nju ćemo da stavimo... Ja, Bože, ne znam ni gde da stavim. Ovo je toliko prelepo. Žao mi je što nisam uzela još. Nema veze što su isti, ali da sam uzela još. Ja toliko uživam u ovome da nemam reči. I evo je naša jelka. Ja ne znam da li se vama dopada. Ja sam iskreno oduševljena. Ono što još želim da vam kažem, ukoliko niste mogućnosti da dođete u naš Red Star Shop, sve ove proizvode kao i druge možete poručiti na našem sajtu. Link našeg sajta će biti u opisu ovog videa. Želim da vam se zahvalim što ste gledali ovu emisiju i vidimo se u nekoj narednoj. Pozdrav zvezdaši!